Jedne noći za Novu godinu pojavila se mala svetleća Želja po imenu Loni. Njena misija je svake godine bila da pronađe nekoga kome je Želja potrebna, ali ovog puta se desilo nešto čudno. Snažna oluja podigla je Loni i bacila je daleko, sve dok nije pala na nos Sneška Belića. Sneško ju je pogledao i rekao iznenađeno: "O moj Bože, zašto tako sijaš, da nisi vila?" Lonija ponosno odgovorila: "Ja sam Želja, moram da nađem osobu koja me čeka i to pre ponoći." Sneško je rekao: "Ne mogu da hodam, ali mogu da se kotrljam." I zaista se kotrljao. Loni je bila na njegovoj glavi, osvetljavajući put. Na pola puta videli su dečaka koji je sedeo sam, izgledao je tužno, a njegova jakna je bila pocepana. Loni je prošaputala: "To je on, njemu je potrebna Želja." Loni je sišla i dodirnula mu obraz. I čarolija se dogodila. Nova, mekana i topla jakna pojavila se oko njegovog vrata. Dečak se konačno nasmejao. Loni mu je rekla: "Srećna Nova godina!" I Sneško je mahnuo. Loni je poletela nazad u nebo, spremna za još jednu godinu punu nade i čarolije.